Ali, alo, ja. Sve na reč, ja sam rekao, brate, ja verujem. Filipe. Ja ću da radim to. Ako ne bude bilo sve kako treba. Ali ima neke ovo će da će. Ne ispoštovat će, bre, nadaš. Čede tebe, ovo, be tebe verujem dobro. Koga, mene? Misliš? Ja sam primer svoga roda. Gde je frka? Eko mene. Andrijana i bolje. E, taj deo, na, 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 na. Taj deo mi najveći, kako ću da se...